Ok, prišao i rekao mi je, e, ćao Ana, i nasmešio se. Bilo je nečeg u tom osmehu, nije to bio tek osmeh, nego onaj osmeh. I uopšte, ako bih analizirala to što je rekao, rekao je na sasvim drugačiji način. Naročito taj Ana deo. Zvučalo je filmski kao Ana, Ana. Mislim da mu se sviđa. Vanilin desert sa voćnim happy endom. Mlekara Šabac, iz naše prirode.